Demonstracija zamene trake za fiskalne kase. Napomena, aparat ne mora da bude ugašen da biste zamenili traku koja vam je istekla. Podignite aparat na gore, povucite crnu ručicu, jednostavno, izvadite staru traku koja je prazna i uzmite novu traku. Po specifikaciji proizvođača, ova traka je maksimalne širine promera 40 mm, širine 56 mm. Otvorite traku, povucite na gore, spustite je u prostor namenjen za traku, potom samo zatvorite. Traka ne mora nigde da se provlači niti šnjira kao na starijim aparatima. Da bismo proverili da li je traka dobro nameštena, proverit ćemo da li je papir za termalni štampač dobro podešen. Upalit ćemo aparat, otićemo na IPOS, žurnal, potom ćemo odabrati neki od računa, kod nas poslednji, i odštampat ćemo kopiju računa. Još jedna napomena, ovo nije fiskalni račun, ovo je samo kopija računa.